svakog muškarca u Srbiji, ono, verovatno, i oni u svetu koji ne znaju šta je srpska rakija. Da, da mu žena ujutro natoči jednu rakiju, da vam počne dan lepo. I da provede dan u ovakvom okruženju i na ovakvom mjestu. Kakav je sajam rakije ove godine? Fantastičan. Rakija se prvi put pojavila na ovom sajmu u hotelu Hajar i mi smo svi prezadovoljni. Prvi put je rađeno i uparivanje rakije sa hranom, pravljeni su kokteli od rakija, mogli su da se probaju. Znači sve što je najbolje u Srbiji u rakijskom svetu ovde se nalazi i ovde može da se probaju, da se degustira. Tako da je jedno zadovoljstvo jedno dobro. Evo, dakle nam stiže ta medovača? Dolazi iz Velike Plane i to je prava medovača, rakija nastala vrenje jeda. Ova rakija je prva zvanična registrovana rakija od meda u Srbiji. Ona sazrela 2 godine u Jasenu u Uredu i jedinstvena je rakija na našem tržištu. Medovača nije slatko piće, već jako alkoholno piće. Ispred rakije Svetice, podrum Ješa Zaječar, mi proizvodimo samo šljivu prepečenicu, isključivo 12 godina staru, isključivo u hrastovim buradima, zapremljene 150 i 200 litara. Evo, ovo što vidite je u svakom smislu neindustrijska rakija, gdje je godišnja količina proizvodnje limitirana između 2 i 3 hiljade litara od sorti Požegače Čačanska roda. Pa sad će svi da me pitaju, naravno, koliko košta ta flaša rakije. Ovu koju ja držim u rukama je, cena je 1800 dinara, a ista varijanta samo u prezent kutiji, pakovanju, kvalitet naravno i godine su iste, je 2000 dinara. Ove godine smo bili na, izlagali smo na Novosadskom sajmu, izlagali smo u Osečini na sajmu festivalu Srpske šljive, bili smo ovdje u hotelu Hajat i sljedeće nedelje učestvujemo na festivalu Srpske rakije u hotelu Zira. Mogli bi da nazdravite vas sve zajedno. Ništa nismo imali. U stvari jako slavno. Pa od čega će biti rakija onda? Pa za sad imamo prošlogodišnju, prošlogodišnju i ove stare zalihe. Za sad su prošli samo zalihe. Šljive i svih ostalih, zato što je sve ostalo, nažalost.